Građani ponovo u biblioteci, ali obavezno sa maskom i rukavicama. Mere zaštite poštuju i zaposleni u ovoj ustanovi. Prvog dana od ponovnog uspostavljanja rada sa korisnicima, biblioteku je posetilo više od 70 Piroćanaca svih uzrasta. Pozajmili smo preko 100 knjiga, razduženo je takođe više od 100 knjiga i moram da kažem i da pohvalim sugrađane, svi su imali maske i rukavice, svi koji su došli u biblioteku, poštovali su pravilo da mogu do dva lica da budu na pozemnom odeljenju, u prostoru, znači biblioteke. Takođe i kolege vode računa o zaštiti zdravlja kako svog, tako i korisnika i oni su nosili rukavice i zaštitnu masku, neki i vizire, pošto smo obezbedili svu zaštitnu opremu koja je preporučena. Posebne mere bibliotekara i pri vraćanju knjiga. Postoje namenski pultovi, određeni upravo za tu svrhu. Ostavljamo ih, dezinfikujemo u skladu sa preporukama koje smo dobili od Nacionalne biblioteke i od ministarstva, tako da te knjige neko vreme ipak ostaju, odležu, potom se razdužuju i vraćaju u fond. Mnogi sugrađani su se i tokom proteklih meseci javljali, brinuli, nisu vratili knjige na vreme, ali znači odgovor bibliotekara je bio da neće biti nikakvih kazni. Dodaje da su Piroćanci u toku sa aktuelnom književnom produkcijom. Narodna biblioteka Pirot obogaćivala je fond i tokom vanrednog stanja. Novih naslova ima na policama gotovo svih odeljenja. Tokom izolacije i vanrednog stanja čitalo se mnogo, a građanima su bila dostupna i brojna online izdanja, među njima i digitalizovani fond Pirotske biblioteke. Rad na digitalizaciji se nastavlja. Redovno smo obavili digitalizaciju izdanja za koja smatramo da zaslužuju pažnju da se nađu na sajtu biblioteke. Sređivali smo i fizički fondove, uveli neki red, eto to je bila prilika da se posvetimo i tome. Radili smo takođe i lekturu i korekturu za izdanja koje tek treba da se pojave u biblioteci, pošto i to je sastavni deo našeg posla. Dolazili su i naši saradnici, odnosno zavičajni pisci sa kojima imamo tu saradnju, tako da su dve knjige u finalnoj fazi. Nove knjige u izdanju biblioteke biće objavljene u naredna 2 do 3 meseca, najavljuje direktorka ove ustanove.